Slušaj, Simo, kandidat za poslanika drži govor 20.000 ljudi. Kaže, građani na građanke na grad Leskovac. Veli, treba, brate, da glasate za mene, sve ću mi napravi. A žene viču, a šta ćeš nam Simo napraviti? Puteviću da mi napravi. A žene viču, a šta će mi Simo putevi kad nemamo kola? I to ću vam napraviti. I škole ću da mi napravi. A žene viču, a šta će mi Simo škole kad nemamo decu? I to ću vam napravi. E, takav poslanik treba mu razrmo. I verujte, kad sam to slušao, bilo mi je krivo što se ja nisam kandidovao, jer su me stvarno zvali, sve te stranke. Ja bi sve pravio, neki ne pozivio. Hvala ime.